Ma trochu si tosto bilo da uzme. Jedno. Nije bilo. Ako ti ostane uzeti ću jedno tako. Neću sad. Jedno. Ne, jednu ćemo samo jedi Sanja pobrati. Još jednu. Ne, ne. Ja, jel imaš za mene jednu? Nemaš. Ne gledam, jogurt koji imaju. Ako vi ste imali mojke, to nema imali ste slobodno. Jedan jogurt. Ne možeš ti gledati. Mi? Da. Tri jogurta. Tri, a tri jogurta, eto, znači vaše. Ona će se nas pogledati. Sjedan dana da ne gledam, ne da se nas pogledati. Nego da ne gledam pojedinu. Znači, to je 500. Tri jogurta, 500 dinara. Da nije hladno. Ja sam stavila, da nije hladno. Mi, da smo mi uzeli jogurt. Nije hladno tako. Nisam. Kokošija supa, 30. Ima jedan, ima dva male jogurta. Prvi obrok. Prvi obrok. Šel ima? Ima još dva male jogurta. Evo mi meni rekao to nekome da nešto kupio. Ovako poverio je večer. Ja ću ovdje znam, ajde vidjet ćemo, Matu, sad što će sa ti.